E, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo, gledaj ovaj kill, gledaj ovaj kill. E, on te ne očekuje, a joj, ode on. Uspio si. Šti znaš, jesi ti vidio kak je to kill bio? Jel ti imaš ovo, izvoli, ovo ti je možda bolje za tebe. Šta je to bilo? Vidim ovdje ima plave hlače. On nije na našem timu. Šta? Dečko, obuci tu oduru. Ne, ne, svi se skidaju. Evo vidi kao tvoju kosu, kako to objašnjavaš? Više sam koristio pisera. O, to je bilo toliko seksi. U redu je ako si upravo dovršio. Isuse, zaustavite me. Neko se trapsi. Koga on tuče, svi smo isti. Ko se tuče? A ne, sorry, mi smo zeleni, on je malo tamniji zeleni. Rasizam na vrhunskom nivou. E, vidi, ja imam nešto za tebe. No, pokon za tebe. Dođi. E, isto. Ne, da mogu! Opa, čao. Ali imaš strelu u ruci, čekaj da ti uđe. Ne, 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 ne. Jao, di smo vi? E. Šta se desio? Vidi, nije bitno o pobeđivanju, bitno je o prijateljima koje si napunio, ovaj koje si napravio. Jedno čekao da izbaci gol 2023. E, tu je Dream rekao, Dream je rekao gol 2023. A ja ću nam... Aj stani negdje gdje te mogu zapravo ubiti slučajno, ali namjerno. Šta? Šta? Ode on. Ko je tu moj, brate? Iza tebe nije, iza tebe nije tvoj. Pazi, nemoj se okrenuti, nemoj se okrenuti. Bože mi kroz blokove! Mak svrš, to nije smiješna riječ. Perma! Dobro, to je to možda. Pišalina! Ne, viš to, viš ne, viš to na kraju. Upiškit ću se, upiškit ću se!